Ja mislim ima vas više, pa ona više koliko. Pa gdje je drugeć? Biće vas više, jel da? Pravit ćemo onda jednu. Sad ćemo da, Mariji, Ovo moramo da pa da vam dam samo, evo može ovo, hoću da vas pozdravim. Evo malo slatkića, malo slatkiša. Kako sve? Dobro, vi? Napred je škola. Drugari. Gdje je Balša? Možete se dogovoriti. Ajmo jedno. Šta to znači? Bravo, ja sam Zamolimo da se učlanimo u klub, pošto igrate odlično, da nam pomognete. Da igrate za našu ekipu. Stvarno sam jedno važno, kupio sam ti digitalni sat, lično sam ti jako i od srca ti ga poklanjam. Budeš pravi šampion. Interesovat ću se za tvoje napredovanje. Evo važno, ali interesovat ću se za tvoje napredovanje. I evo ih figurice. Znači, tabla i ovo su drvene figurice. Nadam se da će se opet pomoći. Dobro. Da, to su prave profesionalne, naše najbolje su stvari. Pa sam ti želim uspeh. Stvarno mi je drago da srećan sam što mogu da ti pomoći. Ajmo jedan na hvala. Pratio sam igru Balše na jednom turniru između Rakovice i Čukarice, čini mi se tim Čukarice. Bio je dvokružni takmičarski sistem. Balša je sa lakoćom pobedio svoje protivnike u oba kruga, osvojio 2 poena za svoj tim. Po mojoj proceni izuzetno dobro igra, u skromnoj proceni. Ja sam odlučio da ga nagradim jednim elektronskim satom, tako zove elektronskim satom i tablom, novom tablom i drvenim figurama. To je dakle od srca moj poklon za njega, sa željom da bude pravi šampion. Jednoga dana kao Svetozar Gligorić ili velemajstor da se ponosimo sa Balšom i cela Rakovica da se ponosi. Dragi moji, znate, daj ti ovde bananice.